Zdravo svima, evo nas ponovo. I evo upravo mi je stigao paket za kampanju C15, pa sam odlučila da snimim video da vidimo zajedno šta je to sve lepo stiglo. I evo počet ćemo od kozmetike za telo, kosu i lice. Dakle, krenut ćemo od ovih većih stvari. Prvo imamo ovdje Avon Senses gel za tuširanje iz kolekcije Mood Therapy. I ovo je kremasti gel za tuširanje sa shea butterom, koji jako lepo miriše, nekako je baš umirujuće. Zatim imamo 4 šampona iz Advanced Techniques kolekcije i oni su bili na akciji, mogli su se kupiti 2 za 500 dinara, dakle oni su 400 ml. I evo ovim redom, ovaj plavi je sa arganovim uljem, zatim ovaj ljubičasti je za volumen kose, ovaj zeleni je 2 u 1 šampon i balzam za sve tipove kose i za sjaj kose i ovaj četvrti je za jako suvu i oštećenu kosu. Slede nam 2 kreme iz A New Nutri Advance kolekcije i ovo su kreme, bogato hranljive kreme za lice. Ne znam tačno za koje godište, ali pošto je mama naručila, mislim da je ipak za starije, tako od 40 godina pa na gore. I znam da su bile 2 vrste, ona je uzela 2 iste, za nju i za baku, ali mislim da je jedno bilo za kombinovanu kožu, a drugo za suvu kožu. Zatim imamo ove nove losione za telo iz Avon Naturals kolekcije i ovo je sa cimetom i vanilom. I koliko sam shvatila, oni su valjda dvobojni, odnosno jedna strana je bela, druga brown. I jako lepo mirišu, ali imaju šljokice što se meni ne dopada, ali vidjet ćemo, možda ga nekad i isprobam. Tu su i 2 kreme iz Avon Care kolekcije i obe su sa matičnim mlečom i mislim da je njihova cena bila oko 230. Sljedeći je sprej za telo, također iz Avon Naturals kolekcije sa vanilom i šljivom. Jako lepo miriše na oko. I ovo nam je jedna novost iz Avon Care kolekcije, dakle ovo je krema za ruke sa maslinovim uljem i ona se mogla naručiti u prošlom katalogu po ceni od 129. Prelazimo na parfeme i kao što vidite ovdje se nalaze 2 luksuzna novogodišnja seta koje sam naručila iz časopisa Focus. Bili su jako povoljni, oba su bila po 1290 dinara. I također se nalaze u novom katalogu C16, ali su nešto skuplji. Dakle, ovaj prvi set je Today, Tomorrow, Always set i u njemu se nalazi parfum Today kao i gel za tuširanje, odnosno kupka. Eto, ali to je tako upakovano u kuticu i ima ovdje zlatnu mašnu. I to sam uzela mami za novu godinu zato što znam koliko ona voli ovaj parfum. I ovo je Premier Lux set, dakle cena je ista, a u njemu se nalazi parfum Premier Lux, mislim da je njegovo pakovanje 50 ml, zatim onaj mali parfemčić za torbicu od 10 ml i Lux maskara, sad ne znam da li je ona crna ili ljubičasta, ali svejedno jako povoljno za toliko stvari. Signature je također bio na akciji i mogao se naručiti za 999 dinara. I ovo je Love toaletna voda, to sam uzela mami za rođendan. Jako mi se sviđa, miriše nekako sveže i slatkost, onako, ali opet nežno, pa će se valjda njoj dopasti. I ovdje imam još neke sitnice. Dakle, ovo prvo je proizvod za muškarce i mislim da je ovo gel za brijanje, pakovanje od 100 ml, zimsko izdanje, ono je bilo baš jeftino, možda oko 180 dinara. Zatim imamo ovaj proizvod za kosu, znači već svima dobro poznati iz Advanced Techniques kolekcije i ovo je ulje za kosu, odnosno tretman za kosu sa arganovim uljem, on je žuti. Muški roll on, ovo je Individual Blue i oni su također bili na akciji možda 180 ili 190 dinara. Sada ovo je jedan proizvod iz onih malih kataloga, jako sam se iznervirala kada sam vidjela da je kutica oštećena, ali srećom rumenilu nije ništa. Dakle, kao što sam sada rekla, ovo je rumenilo iz Lux kolekcije. Ovo je boja Couture Rose, dakle to je neko rozikasto rumenilo, ali ne bih vam sad otvarala da ne bih ostavila otiske prstiju na kutijici, ali svejedno kutijici deluje jako lepo i luksuzno. Zatim svima dobro poznat puder iz Color Trend kolekcije, ovo je boja Translucent. Sad ovdje imamo Super Drama maskaru, znači ovo sam opet naručila iz neto ponuda po ceni od 300 dinara. I ovdje imamo 3 kreona iz
Glimmer Stick Diamonds kolekcije. Dakle, ovaj prvi je Emerald Glow, znači to je onaj zeleni sa šljokicama. Zatim Brown Sugar, to je brown sa šljokicama. I ovaj treći je Black Ice i on je crni sa šljokicama. Njih ste već vidjeli mnogo puta. I evo dva aksesuara. Dakle, ove minduše sam našla na sniženju po cijeni od 280 dinara, ako se ne varam. Znači, to možete naći kada se ulogujete na svoj nalog, pa sa desne strane imate onu opciju poruči jednim klikom i onda se tu nalaze neki proizvodi koji su na rasprodaji. Bilo je dosta jeftinih stvari, ali nažalost ja uvek kasnije naručujem, pa je već sve bilo rasprodato i nisu imali zalihe. Ali eto, da upotpunimo onu tigrastu kolekciju, pošto imamo i prsten i ogrlicu i naručice. I šnale su konačno stigle, pošto ih nije bilo na zalihama kada sam naručivala prošlog puta, pa su mi sada naknadno poslali. Dakle, ovdje imam dva seta. Overen je za drugaricu. To vidite kako je upakovano u kesicu, pa zatim, ove su moje, pa sam zato otvorila da vam pokažem. Dakle, upakovane su u veliku kesicu, pa su upakovane u ovu bucketavu, s tim ću posle da se igram. I ovo su šnale, znači dolaze dve u setu iz Advanced Techniques kolekcije. I jako su nekako nežne na dodir, ne znam kako da vam objasnim, ali deluju čvrsto, međutim vidjet ću kasnije koliko će dobro da mi drže kosu, pošto je moja kosa baš gusta i teška. Da vam pokažem još kataloge i ostale časopise i tako to. Dakle, moje tri omiljena kataloga iz Avona su za kampanju C16, C17 i C1, jer tada ima najviše rasprodaja i oni su uvek ovako, imaju lepše korice i nekako su puniji i bogatiji. Evo, kao što vidite, i sama korica je tako praznična. Ima dosta sniženja, znači ima prilike parfema na nekih 100-ak strana i setova parfema, tako da to obavezno pogledajte ukoliko vam trebaju parfemi, a i to je jednostavno dobra ideja za poklon. Zatim su mi poslali dosta ovih malih kataloga, znači to su one male brošure sa nekim lepšim ponudama, pižamama, šoljicama i ukrasa za jelku i čega sve ne. Ovdje imamo neto ponude. I ovaj sjaj mi se jako sviđa, ne znam šta vi mislite o njemu. Ja sam vidjela ovaj Barefoot Beige i ovaj, kako se zove, ovaj crveni Cruising Red. Da, ali delo mi je jako lepo i pakovanje mi se jako sviđa. To sam htjela još letos da naručim, pa ukoliko ste probali, pišite mi dole u komentarima svoje utiske. Da li vredi ili ne. Zatim stigao mi i Focus, znači, ne znam, nisam ga ni pogledala, ali verujem da su isto neki setovi koji se mogu naručiti po demo cenama. I poslali su mi podsjetnik i uputstvo za otvaranje online prodavnice koju bi stvarno nekad mogla da sednem i da otvorim. Tako da to bi bilo to. Nadam se da vam se dopao ovaj video, ima baš dosta stvari pa sam zato i odlučila da snimim. Uživajte u listanju kataloga pa se vidimo uskoro. Ljubim vas, ćao!